Ti si već počeo. To se dešava. Počeo sam. Pa čini mi se sam videla neki datum, a zašto gledam datum, reći ću vam. Dobar dan, a nama je večer i dobrodošli u novi video. Izveštavamo sa mesta nesreće. Kao da vodim vesti. Sa mesta dešavanja. Evo nas ajde okrenut ću Zašto imam upaljen reflektor? Zato što znate da ovde svetla nema. Bojler nam je juče i ja sam primetila, pošto sam prala veša, sve preprala što je bilo pod vodom. I primetila kad sam otišla stuširam da nije toliko vruća voda, odnos vruće i hladne kako sam navikla, znači bojler ne radi, već se voda troši. Tako da je bio uključen bojler, zvala sam ih i onda su danas, oni imaju 1000 zahteva. Kad dolaze, kao da dolazi princ. Te raščisti dvorište, te prilaz obezbedi, skloni životinje, neka bude čisto, da imamo sve. Počekaj bre čoveče. Može u dvorište da uđe, slabo prođe sa onim njegovim čvakom između dva auta, on neće parkira, kao niste kao obezbedili parking. Ja kažem, ajde, jedva sam ih dobila. Prvo sam zvala, znači danas je 29. jul, vi gledate ovo verovatno kasnije. Imaće između jedan video, pretpostavljam možda neće ni bitno. Znači, juče je bio 28. zovem i oni kao, ja kažem, imali smo poplavu, moram da perem. Imam decu u kući, mislim, nisu moja deca mala, ali šta ću? Da budem prioritet. Kaže, dobro, je li u redu 4. avgust? Pa nije u redu. 6 dana, niš mi žena. I ja završim s njom razgovor i opet zovem i neki mi čovek. Pa mislim da je Indijac onaj, on se uvek javlja. Ali koga si zvala i zbog čega si zvala da im kažeš? Pa za bojler, rekla sam. Pa šta se desilo? Pa ugasila se vatra. Ugasila se vatra dole kako je bila poplava. Jesi rekla to? Izvini ako si rekla. Rekla sam da je nestalo, nisam rekla šta se desilo, da. Pa da, vatra se ugasila i ne smijem sama. Bojim se ide plin ako se ne znamo ništa o tome. Tako da, glavom, jedva sam izboksovala da dođe neko jutro, zato je ovaj reflektor ovde, odatle smo krenuli. Pod nam je katastrofa. Znači, vidi se tačno, pa evo ovde krenuo i da... Pa krenuo da se suši i sad se baš onako diše. Da, evo. Ajde. Ma da, evo, skida se. Ovi razmaci su baš veliki. Da, evo ovde se to možda najbolje i vidi kako je ovaj krenuo. Evo svetla. To je to. Krenuo je da se suši i da se rasušuje. Vidite koliko ovdje ima. Ali sigurno da ispod ima još vode, to... Jer ja osetim da je mekano kad se gazi. Da. Ono što smo primetili još, ne smrdi ništa, nismo ostili ništa, mada smo mi preventirali odmah. Ovde nam radi dehumidifier. Ono što sam primetila najviše je ovde zid. Čekaj da jednu uhvatim to. Da, vidi se. Naborano je. A evo ja sam sad isto primetio ovi, evo na ovom se ovde vidi, bejsbordi ovi. Vidi muva. A muve, znači... Što se nisi udavila. Da. Gledajte ovo, diše, znači na breku. Na breku. Pa da, napuno se voda. Da, to je ono od novosti što je bilo da nam popravi bojler i danas je dolazio neki dečko, mi ne možemo još da ukapiramo sve, sutra ćemo slabo i ja da sednemo da zovemo osiguranje. Dolazio je neki dečko da slika i da proceni, ali ne da proceni novčano, nego šta treba da se radi. Da. On je došao i rekao je podovi idu, ja sad kažem vidite su loši podovi, kažem neću ni da gledam, pod ide napolje, to uopšte nije nikakva nauka, to mora da ide napolje, zidovi se seku 2 fita, to je negde otprilike ovako i onda se gleda šta je. Jedino je problem zašto sam gledala datum, jer me pitao kad je postavljen ovaj drywall. Ja kažem ne znam, novi smo u kući, stvarno ne znam, nismo ga mi stavljali. Neće ništa da rade, da seku, prvo dolazi firma da uzme uzorak, da testira na azbestos, da nije slučajno i onda će dalje da vidi šta će. Uglavnom, sad to nam odužuje proces. Inače bi bili već gotovi, znači neko je trebao danas da dođe da uzme uzorak, mada još nije kasno. Sinoć su nas u 11:30 zvali, noću, jer ne mogu da stignu. Dečko dok je bio ovde primio je 22 poziva za još 22 kuće. Plus onih planiranih za danas. On je došao da vidi šta treba da se radi, a neko tek treba da dođe da uradi procenu, znači kolika je šteta. Da. Da, to i onda kada urade testiranje na azbestos, onda će da dođu da seku, da donesu te neke fabričke dehumidifiere, da se vadi vlaga iz vazduha i neki oni zovu air scraper, to je verovatno da uzima te loše čestice iz vazduha. Pretpostavljam da je purifier ili nešto. Rekao mi je da ugasim fen, kaže to nemoj da radiš, jer širiš sve te
Stvarno? Da, Po kući, te bakterije, to leti sad, bolje neka stoji dok ne dođe taj, pretpostavljam, purifier, zato je i uključen samo purifier tamo i ovde dehumidifier i grejalica u jednoj sobi. Teodora, inače, da vam pokažem kako suši knjige koje planira da čita. Stvarno. Pa ja kažem, nema od toga ništa, pa to ne može se otvori stranica posle. Još te toplo ovdje, čovječe. Pa zbog grejalice. Joj, Pa da, ali ovo je mokro, gle. Pa to ja kažem, pa to, nemoj džabe se trudiš, ali kad se osuši, Da. to će da zalepi, ali ona je Pa dobro, možda ako se osuši baš dobro, onako, možda budu... Pa, možda bude kupus. Da. Tako da je to što se toga tiče. Ne znamo ko će i šta će, da li dolazi neko naš da proceni ili ne, ili oni nalaze, nekog još nismo. Moramo da zovemo i konkretna pitanja. Niko mi ne daje ništa konkretno. Da. Uglavnom idu, znači, zid ide 2 fita, koliko je to otprilike, 20 centima? Pa 2 fita kao... Možda više od 20 centima. 2, pa negde, pa do ovde. 30 centima, ajde kažem, Imala sam možda negde više. metar, nemam ovaj sad. Vrata idu sva. Da, napisao je vrata, štokove. Naravno, ovi bejsbordi, ovo ukrasne, velajsne. Pod ide. I oni to rade. Oni će da demoliraju pod, tako su rekli. Da. Znači, ne mi, nego oni. Ali možda neće da odvezu, šta je rekao? Da, ali možda neće odvesti, nego ostaje nama. Pa dobro, Kleja, uzet ćemo onaj bini, Kleja ćemo na insurance, šta ću? Zato moramo da zovemo da ima šta se dešava. Moguće da nam insurance ne prihvati testiranje na azbest, to sam potpisala, ali on kaže prihvatit će, ali morate da potpišete. Pa dobro, ajde, to testiranje opet. I da znamo na čemu smo. Šta nam se još drugo? Ništa, danas išla da kupim ove neke korpe za veš, htjela da kupim ukrasne neke, da imam, čekaj, dobra mi je veš. Da imam ukrasne za landri korpe, kažem, pa šta ću ako bude opet poplava, šta ću s njima, ne mogu isto koji sa onim starim. Tako da uzela neke bez veze. Išla sam, eto, čisto malo u glavu, samo da razbistrim, da, eto, prošta malo. Da. Veša ima još da se sklapa, da se suši. Nebitno. Ova komoda ide, znači, napolje. Da, ona će morati. Ona je napunila se vlage i krenula isto se mežura dole. I jeste čiju skoju. A i stara je vala. Uglavnom, mašine nam rade, furnace peć nam radi, samo taj gori onih što se ugasio na bojleru. Pa mi neke velike štete tu i nemamo. Pa nemamo, imamo nekih eto stvari što su bile po podu, jedno Teodora i čizme suši, ali boga mi, ali dobro. I jedino što će bude, znači, posla oko tih zidova. Da, i da vidimo kako to ide, da li će neko da radi, ili da li oni plaćaju kontraktora, ili mi radimo, ili nam daju pare i tako, ne znamo, uopšte nismo upućeni u tome. Da, vidjet ćemo, razumemo. Da. I onda hoću sad i da se osvrnem na komentare. Mi imamo plan koji ćemo da uradimo, da predupredimo, je tako kaže, za sledeći put. Da, imamo Pa da. Da se obezbedimo za sledeći put. Prevencija. Prevencija, što se ovoga tiče. Znači, razmišljamo da li ćemo taj neki ventil koji se zatvara da vraća, kada se vraća kanalizacija, ili ćemo tu neku sam pump, ili ćemo oba. Znam da City, to jest grad, daje subvenciju do $5.000 i mora ovlašćeni ko je vodovodžija da instalira. Znači, mora neko ovlašćen. Verovatno ćemo možda i oba, vidjet ćemo šta ćemo. To je prvo neko pitanje i pričali smo o tome prošli put da već imamo u glavi šta ćemo radimo. Znači, moramo to da uradimo. Ja mislim da je ovako velika poplava, koliko sam ja videla po Facebooku i što izbacuju svi ljudi, bila poslednji put 76. Pa to ne znam. Pokazala sam ti onu sliku da je kao čovjek bio. Znači, ovo nije što se dešava kao sa svakom kišom. Znači, ovo je bilo vanredno stanje, ne samo nama, nego celoj toj eriji. Znači, on je jeste od kiše, a nije kiša ušla svima kroz zidove, kroz temelje, nego je kanalizacija vratila vodu nazad. Jeste. Tu se nadovezujemo na pitanje što nemate drenažu. Drenaža, koliko sam ja znam, je neki cevi oko kuće koji izbacuju vodu u kanalizaciju. Pa to je taj sam pump. Da. Ne, oko kuće gore. Pa to je to. A izbacuju kanalizaciju, kanalizacija ne može prihvatiti, pa ti, mislim, ne ulazi voda oko kuće. Nije nama voda ušla kroz zid. Nama je iz zemlje došla. Tako da je to odgovor na drenažu. Šta smo još imali? Pitanje... Čekaj da se setim šta je još bilo u komentarima. Mislim, možda niste shvatili, ali na kraju videa smo rekli da je to greška grada. Da je grad odgovoran za to i da je to u stvari se podiglo iz kanalizacije. Znači, nama je taj odvod od kanalizacije, to je drain, ovde negde. I znači, voda je izbila odavde, pa tačno je tako i digla ovaj deo. Je digla i otišla na tamo. Kad je krenulo da se povlači, videli smo ide sve na vamo.
Zato je ovde i najmokrije, tamo je sve suvo. Da. Tako da je to nešto što je možda trebalo da ima kuća sam pump, ali ili ti taj back wall, kako god da se zove, ali eto, mislim, ja ne znam ko je kupio kuću da pita ili imate sam pump i back wall. Da, sam pump, znači to je pumpa koja skuplja vodu oko kuće i ako ima nešto da ti ulazi kroz temelj, ali malo. Znači može malo da ti ulazi vode. Ako ti ulazi mnogo vode, moraš da radiš izolaciju temelja. Ma da, onaj... Ako ti ulazi malo vode, moraš da ugradiš taj sam pump i to skuplja vodu oko kuće i to malo što uđe i šalje u kanalizaciju. Ali nama je došlo kroz taj otvor za kanalizaciju, kanalizacijnu cev i tu kaže da je najbolje da se ugradi onaj backflow valve, znači kad krene, taj valv stoji ovako da bi voda išla u tom smeru. Da, kad ide u to. Kad krene nazad voda, da se vraća ka kući, taj poklopac se digne i zatvori taj pristup. Da, tako da će to sigurno ići, taj valv ide sigurno, to da. kao I tu ćemo da napravimo jedan otvor, verovatno, da imamo pristup tome svemu, a to je dobro i zbog kanalizacije, ako se ne bože zapuši nekad, da možemo da neće da vraća, da. Pa ja mislim da ćemo možda i da promenimo planove, da nekako, ne znam tačno gde je taj otvor, da možda Teodori napravimo neki ovde plakar ili nešto, da se sakrije. Pa i zbog ovoga, da. Vidjet ćemo šta ćemo, ali glavnom to mora da se reši, taj sklopka mora da se uradi. Drugo, par vas je napisalo, pa nije džabe ova žena prethodna digla mašine na one postolje, pa nije ono zbog poplave digla, nego je digla zbog leđa. Da je zbog poplave ne bi imala tepih ovde u sobi. A da, ovde im je tepih. Ovde je bio tepih. Ne tepih, nego i tison, onaj od zida do zida, koji im je stajao tu 25 godina ili ko zna kad je kuća sagrađena. I dete živelo u podrum. Pa nije ona digla, ona je digla samo zato što neće da savije kičmu žena jer je bolesna. Mislim, nebitno. No, komentari su svi opravdani, samo mi pokušavamo da objasnimo eto šta se u stvari desi. Pa dobro, opravdani si komentari, iskreno, i znaš da mene boli uvo za komentare, ali baš na ovu našu situaciju nisu morali da pišu to. Mislim, iskreno ti kažem, boli me uvo, neka piše ko šta hoće. Mislim, šta ti sad meni pišeš, da li ona digla mašine zbog... Kaži, ajde, teraj Milice i bit će bolje. A možeš da isječeš iz videa, ne moraš da staviš. Pa neću da isječem, ali ne slažem se s tom, svako ima pravo da komentariš. A dobro, ali... Nema pravo da bude bezobrazan, ali eto, ljudi uglavnom nagađaju zato što ili ne odgledaju video do kraja, ili ono kao misle da, ajde, kao nešto znaju bolje, ali svaki komentar je okej. Pa jeste, dobro, mene malo, mislim nije me pogodilo, nego ajde, nemoj u muci nekom sad staviti. Pod stresom je. Pa nisam, nego nemoj staviti nekom na muku, kaži dobro, tera, ili nemoj ništa kažeš. U tom momentu, kaži posle, ne znam. To je moje mišljenje, Slobina, ovo je drugačije, ne bi. Drugo još je bilo, ali su vas zeznuli kao za kuću, nisam, pa bio inspektor ovde, mislim, nema nikakvih podataka da je kuća bila poplavljena ili ne znam ni ja šta. Mislim, ni to nije, stvarno nije. I postoji neka caka, zato je jeftino kuća. Ne postoji caka, ovo je jednostavno prirodna katastrofa se desi. Nema caka ni jedna, znači kuća je ekstra strava je. Čak nam ni dvorište, backyard pozadi nije bio poplavljen, kod komšije je plivalo, znači čamac. Pa da, videli ste, snimila sam. Čak imamo i tu dobru drenažu da ide sve u sred dvorišta, nema do kuće ništa suvo. Pa nismo mi imali, samo u pesku si malo upala, zato što je pesak. Pa da. Da je trava, sve bi točno. Kuće do nas, znači dvorište i sve ide u kuću, se sliva. Za ovu kuću je rešenje, znači samo taj poklopac da se stavi za povratne te vode, da se ne vraćaju nas do kuću. Problem je rešen sa ovom kućom. Jeste. Nema problema uopšte, znači nema ovde nama, ne curi kroz zidove, ne ulazi nam uz kuću voda, nego je izlazila iz kanalizacije. Pazi koliko je, znači, kiše, lilo, da čak ni tamo onaj zid nije uopšte mokar. Da. Što obično malo ima. Vlaži, da. A znači da ima nešto, razumeš, pa to da je onolika voda ušla kroz zid, pa znate na što bi ovo ličilo sad. Pa ja bi sumnjala da je ušla kroz zid da nije nikom, ali kad sam videla da su ljudi na ulici, pa videli ste i sami na snimku da izbacuju. Pa ovdje ima izolacije, to je bilo natopljeno, ovaj drywall, knauf bi već bio, pokazao bi na 100 mesta, znači da je ušla voda. Tako da eto, to je to što se desilo u stvari. Da, znači to je, i sad šta se dešava, mora da se spreče, u buduće je ovako, da će se ponovit će se, verovatno još jednom u 20 godina. Kako je najveći način da se spreči, a sprečit će se sigurno zato što će sve ove kompanije što daju osiguranje da tuže grad.
Jer neće kompanija da plaća ako je greška grada, pa znaš koliko kuća ima. Da. Tako da će grad morati da se pozabavi time. A što bi Marko rekao, grad je već pred bankrotom. Već je pred bankrotom, tako da Da. eto, to je rešenje, znači radit će na tome. Ja sve mislim da je neko bio u trećoj smeni u tom vodovodu i da je zaspao. Smo objasnili šta se u stvari desilo? Pa ja mislim da sam rekla da, otpadne vode ovde u St. Katerinu ne idu samo otpadna voda pa teraju. Teraju u more. U more, u jezero, teraju u reku. u more kanalizaciju. Neko oni te vode skupljaju, obrađuju i tek onda puštaju u jezero. Kako je padala kiša, nisu imali vremena da to obrade i da puštaju i onda se to skupljalo i vraćalo se ljudima u kući. Da. I sad, da li je neko ujutru rekao samo otvaraj ventil i puštaj, što bi i ja rekla isto, pa neki ide, razumeš, u jezero, ili je neko tamo zaspao u trećoj smeni, ja kažem, ili je neko zaspao ili je neko novi. Čuće se. Da. Tako da, eto, nije do kuće, nije do temelja, nemamo nikakvu pukotinu, ništa, nego je jednostavno, eto. Da. Mislim, ima, znači, gledali smo i na Facebooku, i na internetu, i na vestima je bilo, voda je leži svuda, znači, zato što je mnogo kiše palo, jednostavno. Ali ako ti je kuća urađena kako treba sve, ona ne može, ta voda ne može da ti uđe kroz temelj ili ne znam nijako. Pa isto koji nam. Znači, to se upravo nije desilo nam. Yes. Znači, eto, to je to. Niti je voda izlazila iz WC šolje ili iz sudove, ono da se nešto... Znači, tačno iz ovog otvora je voda išla i tako kad je krenula da odlazi, kad su otvorili taj ventil, što mi je da se kaže, tačno se vidio ona, znači, teče ovamo. Da. Pa možete i da vidite po snimku kad ja ne ulazim u vodu kolika je voda i posle kad sam ušla koliko je smanjena. Da. Ali ljudi su imali, znači, vodu bukvalno do pola. Do pola ovako. Do pola basementa su ljudi imali. Vidim, čitam na internetu da je ova što je, kako se zove, za grad, gradonačelnica, da će davati pare ljudima. Da im pomogne, da ovi što su u hotelu, što moraju da idu i tako. Jer su i slali i slike, i mailove, i pisma, da je baš Mislim, zeznute situacije za grad. Mislim, ne valja ni za nas, generalno. Pa ne valja. Ako gledaš u nekom poslovnom smislu i opšte napretku grada, znaš, nije to dobro, ali šta ćeš sad? Ovo je situacija gde ti gledaš osiguranje koje plaćaš, da tebi isplati. Pomoći će Ford. Hoće. Hoće. I onaj drugi. Ajde pokažemo dok je dan, da im pokažemo napolju kako je stanje. Ajde, baš ću da prođem kroz dvorište u ovim novim papučama, da ih malo zapravim. Ne znam, nisam ulazila i tamo da snimimo i kod komšije. Evo Teodorina nošta. Preživela je, da. A jeste ta haljina $500? To je meni bilo u glavi, stvarno. Ručni rad. Pa da, jer nama kad vezu iz Srbije stvarno se naplaćuje dosta. Da. Znaš, i taj troškovi dostavljanja i svega i onda stvarno, jer su deca neodgovorna, pa je to više mera prevencije da budu odgovornije. Ovde je juče bilo ovako, sve je ovo bilo puno. Sve. Sve je bilo puno krša i loma. Pa da, pa videli su. Teodora prebirala po svojim stvarima. Evo. Mislim, nemamo mi generalno neke štete. Ja imam da prijem ovu lampu, vagu, štampač, grejalicu i imam još 2-3 stvari možda. I kožnu ugovnu garnituru, čoveče, koju smo platili. Ajde bre. I voda što nam je odnela ogradu. Da, voda nam odnela ogradu. I to ćemo da... I 2 tepiha imam. Neću ja tamo da ja sam u papuču. Pa dobro, ali daj, da snimim onda, da vidimo komšijsko dvorište. Pa gde ćeš po blatu? Zašto pa nije blatu. Pa da vidimo kako je stanje, pa kako da im dokaže. Ajde. Mislim, dočaram. Hajde. Ovde sam juče mogla da gazim. Što neš po travi, nije mi jasno. Pa hoću da vidim da li tonem i dalje. Kako je dreniran. U papučama. Pa da. Evo ono juče što sam zagazila. Pa da, evo vidite. Evo. Šta? Pa ne stojim, ovde sam juče upala do zgloba skoro. Jeste mekano, ali sad ćemo vidjeti. Komšija ništa nije. Evo, ono što sam bila snimila, pa eto, upilo moje. Ima na sredini, evo, malu baricu. Mislim, verovatno je pod vodom sve. Ali eto, tako to izgleda. Šta ste seli tu? Ajde im pokažemo šta još imamo na svu muku, šta Milica radi već. Mislim ekskluzivno da mora da se pokaže to. Ajde. Lele, ovo bre... Ali mislim da sam spomenula to u nekom videu. Jesi ti spomenula, ali nisu videli. Sad ćemo da vam pokažemo, rekla sam da je ona ptičica pala s drveta i da sam tela da iskuliram, ali znam da će Medena da je pojede.
Ja znam da ovo što sad radim ne smem da radim, ali ja ne mogu protiv svojih osjećaja. Ja znam da postoji zakon prirode, ali ja ne mogu. I zanemarite ovo, ali ja ne mogu da čistim svaki čas. Kako čišćenje? Da vidite, moje drugarice ima da bude bre, da leti i da mnjauče. Vidi kaka sam, pa to je moja beba nova. I tako je ja hranim sve. A bila je, znaš kaka žgoljava sva. Dobila je ove ušice, smiri se. Ove ušice je dobila peraja i počela su da ju se menjaju. Puno joj je bre ovo napred. Pa neću, ali ona tako vidiš zeva, možeš gledaj. dosta. I tako ja na 2 sata je hranimo. Hranila sam hlebom, ali kažu ne hleb, pticama može da im se naduje. Moramo da čuvamo zbog ove lavice. Mada je malo pre gledala, nije joj ništa uradila. Pa znam da će da vičemo, Da. da će da je prebijemo. Kako si čašava. Još malo. Pa da, sad će da proleti. I ja danas zovem Pomerila ove si. rescue da dođu da ju uzmu. Žao mi, ne znam šta da radim. I kažu, ne, vratite. Ja kažem, ali moja mačka će da je pojede, ubit će je. Pa kaže, to je priroda. Više je štetite što je hranite nego što je napad. Ne mogu, jer znam da će Merena da je skoka ili je ona crna mačka. Da. Ne mogu, kad sam eto. I kad je bila ova poplava i garaža je bila u poplavi, ovako je vode bilo. Sreća, kutija se nije nahvatala i ona pluta, Teodora je sa daskom dovukla ovamo i... Moram, sad kad sam, evo, pokazao sam, moram da pokažem i ovo. Što smo dobili humanitarnu pomoć. Da, Dobili smo građe, dobili smo prozor, dobili smo vrata, ove baseboard, zlajsne. od gradonačelnika, ali drugog nekog grada. Drugi grad nam pomaže u... Jao. Neću da kažem. Ne smemo da kažemo ništa, da. Ali eto, dobri ljudi pomažu, pa da, evo i ove lajsne ovde gore, gledajte. Nema da nema. Ima da radimo, da nestajemo. Nema nam staje. Mislim i preko cele zime da ćemo imati šta da radimo. Nemam više ništa, ne znam da li mi pada. Smo imali još nešto da kažemo? Znači, garaža je bila poplavljena komplet. Jeste. Ali niža je od Izbacivali zemlje. smo vodu. Da, dosta je niže. Vidite koliko ovdje ima taj step. Ne znam zašto su to tako radili. Pa možda, Sreće, pa je možda kutija. drenira iz dvorišta vamo nego u kuću. Ko zna, možda to dobro, dobro. A jebeš garažu, digneš sve na palete i Ma ajde. da. Sreće, pa je ova kutija plivala. Da, Nije se natopila. Nije, preživela me. Ptičica, Preživela, ne znam da. da li je muško. Mislim da je žensko. To je inače Robin, ona plava ptica. Pa ako znate. zovni. Pa pojela je. Ja Pojela. joj dam da jede i ako je... Spojela. Si pojela ili pojeo? Ne znam još šta je neki živo i zdravo. I samo da proleti i da ide da ga ova ne dovati. Eto. Da. Čekaj, pokažem šta su nam isto prijatelji pomogli, s čime smo vodu izvlačili. Znači, doneli su ovaj usisivač, s njim smo dole izvlačili vodu iz podruma kuće, ovu pumpu, crevo, s time smo izvlačili vodu odavde, iz garaže i stvarno su pomogli, znači, da nisu došli, doneli to. Pa ja kažem, mi smo zato Drugačije i bi sve prošli bilo. kroz taj proces dobro i Da. nismo nervozni zato što je došao neko ko zna. iznervirali. I pločica imamo, ima da lepimo pločice. Eto. A da mi se ono stavimo pločice dole. Pa, verovatno. Pa nije bitno pločica, on će poplavi, zid mora se diže. Znaš, Da. oni ljudi jesu u pravu. Da, i nisam rekla, najverovatnije će ići dole onaj vinil. Se vinil kaže, neko me ispravlja. Vinil. Vinil? Pa tako se Pošto ovdje je dole onaj kod nas vaj. kaže. Pa Vinil. dobro. Ovaj, Plastik. Plastikara će da ide najverovatnije dole. Sad, da li su pločice ili nisu, ako opet poplavi, ti zid moraš seći pa Da. seći. Ajde, Da. imaš kao, mada su sve ostalo pločice, tako da, ma okej je sve. Ali ako budemo stavljali opet onaj drajkor, opet moramo mi da dižemo vinil. Pa zato što će bude voda ležala. Pa šta god da staviš ispod mora, da. Ma da. Ne, Pa da. vidit ćemo. I imamo, da, 4 kutije laminata neotpakovanog su mokre i mnoge neke stvari, papiri, neke sam bacila koje sam iz Srbije donela, pokvasili su se. Da, ovi od poreza i to sve nam je to poplava odnala. Odnela voda. Gde su vam papiri od poreza, odnela voda. Odnala voda. Gde su računi, odnela voda. Odnala se. Ima od mog dede, sam ponela za jedan live spremno da vam čitam njegovu đačku knjižicu iz 47. Nisam sigurna koje godine. Tako nešto. Nakvasila se, ali jedno sušim je pa ću da je zahjeftam. Neke njegove, pošto je on bio vojno lice, pa te članske karte što je bio u vojsci Jugoslavije. I tako neko ordenje i onda od tate neke stvari su mi se isto. Ali dobro, eno, sušim, pa šta preživi? A šta ćeš?
Da, tako je trebalo da budeš. Tako je trebalo biti i šta ćemo. Teodora ne može još da prežali i ne veruje, ne znam na koga je ljuta, ali šta će i... I samo kažem, pa šta ćeš sad? Pa šta ćeš? I eto, nemam više ništa da kažem. To je to ukratko. Ako imate još neka pitanja u vezi toga, što se tiče osiguranja, još ništa ne znamo, čekamo, čim budemo znali javit ćemo vam da znate, ali eto... I naravno veliko hvala svima na podršci, na razumevanju, eto, i vama koji ste rekli kakva iskustva imate sa osiguranjem, koliko može da se čeka, koliko to traje. Stvarno veliko hvala. Za ostale slušajte do kraja video, eto, da bi shvatili o čemu se radi. Znači, nije iz zidova, nego se vratilo odozdo, jednostavno... Backflow. Backflow. Povratne vode. Što kaže ova komšinica, njen muž radi taj construction, završili su ženi izolaciju podruma, tu hidroizolaciju. Bukvalno taj dan. Taj dan su završili. Taj dan kad je padla kiša, uveče padla kiša. Hidroizolaciju, sve, dreniranje, sve. I ona žena kaže ujutru zove i kaže, vi meni nešto niste dobro uradili. Moj podrum je poplavljen. Da, tako da, eto. A ona, eto, nije došlo s polja, nego iznutra. Iznutra. Tako da, eto, ništa, taj poklopac će da se radi, to je sigurno, za ovo drugo ćemo da vidimo i, eto, neke glava na ramenima. Do nekih novih videa, novih avantura, lepih, nadamo se da ćemo dobro proći kroz ovu priču sa osiguranjem i sa svim ostalim. Ostajte dobro i pratite nas. Ne zaboravite subscribe, mnogo slabo se subscribe-ujete, a dosta vas gleda. Do novog viđenja, ćao.